Ukoliko vam je potrebna postna pita, na pravom ste mestu. I to imamo dve vrste, jedna je sa krompirom i crnim lukom, a druga sa pirinčem i šampinjonima. Potrebno nam je 800 g mekog brašna koje razmerimo i stavimo u posudu u kojoj ćemo mesiti. Dodamo jednu kašičicu soli i sad to malo ovako varjačom promešamo. Pa tu sipamo 2 kašike ulja i 500 ml mlake vode. Sipamo i mešamo. Možete da mešate varjačom, rukom, odmah da krenete da mesite ili da stavite sve u mesilicu. Sada ovaj višak ovako skinete sa varjače, pa krenete rukom da mesite. Mesimo da pokupimo sve iz ove posude, a kada to uradimo, sad će to biti još malo, vadimo testo na radnu površinu i tu nastavljamo da mesimo. Prvo sada. Pospemo ovako malo brašna i ovde nastavljamo sa mešenjem. Testo je baš fino mekano i veoma lako se sa njim radi. Morat ćete malo samo da dodate brašno kako biste mogli lepo da ga izmesite i da vam se previše ne lepi na ruke. Kad vidite da vam se ovako malo lepi za površinu, samo dodate. Nemojte preterati, testo treba da ostane mekano. Najjednostavniji način je da podignete pa dlanom da pritisnete. I to bi bilo to što se ovog dela tiče. Pospete brašnom dole, pospete brašnom gore, stavite krpu i ostavite da odstoji 10 do 15 minuta. Skinemo krpu, podignemo testo i opet ga premesimo. Primetit ćete prvi put kada mesite kako ono ima onako hrapavu površinu, grbavu. Sad kad budete premesili, to će da traje nekih 30 sekundi do minut, još malo i skoro je gotovo. Sada ćete da vidite kakva je površina kada testo odmori. Pogledajte kako je ravno. Pospete malo brašnu. Možete ovako da napravite jedan valjak, možda će vam biti lakše, možda i neće, kako god vam je lakše. I sad testo delite na 15 delova. Neki će biti veći, neki će biti manji. Kada isečete ovako delove, onda malo uporedite pa ovako od većeg dodajte manje. Ovdje imamo 8, ovdje će nam trebati 7. Uzmemo tacnu, malo pospemo brašnom, stavimo ovako sa strane i sad oblikujemo ovo testo. Ko ne ume, tako, može i ovako. Ove spoljne ivice zatvara unutra. Sad ovako, kada ih oblikujemo, ostavljamo da odstoje samo minut, 2. Za to vreme sredimo radnu površinu, uzmemo kladiju i ulje. Oprala sam i pola šolje pirinča, ovake šolje za mleko. I sad ću da uspem vode
i stavit ću ovaj pirinač da se kuva samo nekih 7-8 minuta i onda ću ga ostaviti da odstoji nekih 10 pa ću da ga procijedim. Uspem u 150 do 200 ml ulja u jednu posudu i sad ovako četkicom premažemo tacnu. Uzmemo ovo testo, pa ovu prvu lopticu razvlačim. Stavite ovako malo brašna sa strane da vam bude lakše. I sad, ništa mnogo, ništa specijalno, samo ovako gore dole ili levo desno, kako je kome lakše. Razvučete i stavite na tacnu. Uzmete drugi deo testa. Pa sad ponavljate radnju. Sad kad pripremite ovako ovaj treći, ova dva, premažete uljem. Dobro premažite, nemojte ni slučajno da vam ostane suvih delova. Jer tu gde vam ostane suvo, tu se neće razvući. Ovako, skroz okolo. I sad ovaj treći ovako prebacite preko. Ovako ćemo razvući 6, pošto ovdje imamo 2 gomile, a spajat ćemo po 3. I opet premazivanje. Krajeve ovako obavezno, jer oni hoće da se osuši. I sad još 2. Imat ćemo 5 pita po 3 lista. Sad kad ih ovako premažemo, ostavimo ih sa strane da odstoje najmanje 30 minuta. 45 do sat vremena bilo bi idealno. I sad uzmemo drugu tacnu, stavimo tu pored sebe i nastavimo sa preostalih 9 delova testa. Imaćemo 3 tortice. Sad kad premažemo i ovaj posljednji deo, ostavljamo ih da odstoje 30 do 60 minuta, a za to vreme mi pravimo nadev ili nadeve. Izaberite sami. Pirinač sam kuvala 7 do 8 minuta, onda sam ostavila 10 minuta da odstoji, pa sam ga procedila i oprala. Ovdje sam naseckala 200 grama mariniranih šampinjona. Možete da stavite i sveže šampinjone koje ste prodinstavili. I sad spajam pirinač i šampinjone. Ovdje sam narendala jednu malu glavicu crnog luka, ali neću sve staviti. Stavit ću otprilike ovako. A onda ću dodati bibera, malo suvog začina, otprilike za pola kašičice i prstohvat 2 soli. Sad sve to promešam i ovaj prvi nadev je gotov. Ja ću praviti pitu sa 2 ukusa. Uzimam zatim 4 ovako velika krompira pa ih narendam. Izrendanom krompiru dodajem ostatak luka. Uzmete jednu glavicu luka i onda je raspodelite malo u jedan nadev, malo u drugi. Malo posolimo, pa onda pobiberimo. U luk obavezno staviti bibera, zašto? Zato što onda ima mnogo bolji ukus. Ne bude onako sve, da tako kažem, bledo. Dobije na nekoj svojoj jačini. Ukoliko ne volite, naravno ne stavite. Možete po želji malo suvog začina, pola kašičice i sad sve ovako promešate. Što se tiče drugog nadeva, i on je gotov. Dok pripremate nadev i prolazite pored testa, slobodno ovako četkicom umočite sa strane i ovako ove ivice još dodatno sve popravite, onda se sigurno neće osušiti i lako će se razvlačiti. Kada testo odstoji, umočimo ovako četkicu u ovaj višak ulja koji se sa strane malo izlio i premažemo radnu površinu. Premažite što više okolo kako biste, kada budete razvlačili ovo testo, lako ga po ovom ulju razvlačili. Uzmete ovu jednu gomilicu testa, stavite ovako na sredinu stola, možete ovako rukom razvlačiti, možete da podmetnete ovako ruku ispod, kako god da vam je lakše. U početku možete da vučete malo
jače i malo više, a onda posle morate lagano. Sad uzmete ovako jedan sekač ili nož ukoliko nemate i ovu ivicu isečete. Sad kad dobijete ovako testo, uzmete pa ovaj kraj prebacite i ovaj, pa onda ovako, pa ovako. Nišanite da to bude otprilike širina pleha. I sad uzmete nadev, birate koji hoćete i stavite prvo ovde malo dužinom, onda malo ovako ovde pobacate i uvijete sve zajedno. I pita vam izgleda ovako. Uzmete veliki pleh od redne i pitu prebacite. Provide nam se kore, a imamo 3 lista. Pita će biti fantastična. Iskoristila sam sav krompir i sada ću da napravim pitu sa trokirao mozak. I ovo malo što ga ostalo. Ništa, ajmo i ovo na novo. Još ova i gotovo. Premažemo uljem, uključimo rednu da se zagreje na 220 stepeni. I kad se redna zagreje, nosimo pite da se peku, a tamo za to vreme će one malo da odstoje. Pita se ispekla. Vreme pečenja je 35 minuta na 220 stepeni. Možete je premazati sa malo ulja po vašoj želji. Ostavljam je sada malo da se prohladi, pa ću je poslužiti. Sad ću da vam pokažem i kako izgleda. Ja sam ovaj deo već ovde otkinula. Sad ću još jednom, ovako, da je precepim na pola, da možete da vidite. Još je vruća, ali mi ne možemo da čekamo. Prijatno!